Zdravo, dobrodošli na moj YouTube kanal. Nadam se da ste dobro. Danas ćemo pričati o temi kako da se neko zaljubi u vas. Mnogi su mi pisali vezano za ovo pitanje. Ja imam i ranije videe koje se odnose na ovu temu, ali evo, ajde ponovo da razgovaramo o ovoj temi kako da se neko zaljubi u vas. Vezano da čitala nešto vezano baš za ovu temu i kako stručnjaci u posljednje vreme posmatraju ovu temu i šta je to novo, o čemu se tu priča. Jedan od bitnih elemenata, kažu, prilikom zaljubljivanja, to je faktor iznenađenja. Sad, u kom smislu faktor iznenađenja? Faktor iznenađenja u tom nekom smislu, što, eto, vi želite da se neko iz vašeg bližeg okruženja zaljubi u vas, imate nekog sa kim se družite, možda pa vam je interesantna ta osoba i želite da se ta osoba zaljubi u vas. Kažu, faktor iznenađenja u nekom pozitivnom smislu, da, eto, na primjer, desilo se baš upravo vezano za to, da je jedan moj drug krenuo se zabavio s jednom mojom drugaricom nakon što je ona otišla na putovanje u Španiju. Na primjer, ona pre toga nije putovala nigde i onda je otišla na to neko putovanje i samim tim što je otišla na to putovanje s to nekom pozitivnom energijom kojom je ona prosto zračila, tim nekim slikama koje je ona objavljivala na društvenim mrežama, to je uticalo na njega da, eto, on pokrene tu nešto i da su oni krenuli da se zabavljaju. Znači, nešto što izlazi iz neke svakodnevice, da saznate, na primjer, da je ta, eto, kao što sam rekla, da je ta osoba otputovala, negde, da je ta osoba promenila mesto prebivališta. I to se dešava. Znači, ukoliko vi krenete da živite u nekom drugom gradu, ukoliko vi krenete da živite čak u drugom delu grada, neko razmišlja o tome da postoji mogućnost da vas neće uskoro sresti, da će vas možda izgubiti. To toliko utiče na ljude da će vas pozvati na kafu, već ćete primetiti neke promene, da će vas neko kontaktirati na ulici. Dakle, neki faktor iznenađenja ili neko, na primjer, vi napišete neki članak u novinama ili, ne znam, objavite nešto interesantno na svojoj stranici, napišete neko svoje, na svom profilu na internetu, napišete neki svoj stav vezano za nešto, pa sad to ljudi krenu da komentarišu. Znači, sve to što možemo da kažemo da svrstamo neki faktor iznenađenja, nešto što izlazi svakodnevice i deluje na to da ta osoba kreće da razmišlja o vama, da vi budete u fokusu te osobe. I ako je postojalo nešto, ako je postojala neka emocija, onda će se možda tada probuditi, velika je verovatnoća da će se probuditi, velika je verovatnoća da će ta osoba krenuti da razmišlja o vama. Dakle, taj neki faktor iznenađenja, nešto što prosto odudara od nekih svakodnevnih dešavanja u vašem životu, odnosno u vašem životu i životu vaše okoline, nešto što će vas izdvojiti. Ne znam, da, na primjer, krenete se baviti nekim hobijem koji je interesantan, pa objavljujete videe vezane za to ili objavljujete, znači, te kratke videe na društvenim mrežama ili objavljujete slike, možda ronjenjem ili nešto tako slično, što bi možda zainteresovalo tu drugu osobu. To je baš interesantno. Tako da, to je jedan, da kažem, od prvih elemenata koji može da utiče i velika je verovatnoća, kako kažu ljudi koji se bave ovom problematikom, stručnjaci za relationships, za veze, znači, dakle, nešto što može da iznenadi tu neku drugu osobu i na taj način vi postajete u fokus te druge osobe, ta osoba krene da razmišlja o vama. Drugo je, znači, pre svega rad na vašem fizičkom izgledu. Ja to uvek moram da napomenem, ovo da
naročito kada pričamo o ženama, da žene treba da rade na svom fizičkom izgledu i što ste vi lepši, što više radite na sebi, na taj način ne samo da se vi bolje osjećate, već i ta druga osoba može pomisliti, pa da, ona je veoma lepa, atraktivna, postoji mogućnost da će toj lepoj osobi neko drug da priđe, prema tome ja moram da se borim za tu osobu. Muškarci su vizualni tipovi ličnosti i muškarci pre svega cene fizički izgled. Kada pričamo o ženama, žene se najčešće zaljube u muškarca kog slušaju, kog imaju poverenja. Dakle, tu imamo taj neki drugi element, naravno i bitanje fizički izgled kod muškarca, ali tu je bitnije da žena stekne poverenje u muškarca, da može da ima neku konverzaciju sa tom osobom, da se osjeća sigurnom, zaštićenom i to je, da kažem, neki možda neki faktor koji je bitniji za muškarce ukoliko oni žele da se ta ženska osoba zaljubi u njih. Dakle, kada osjeća neku sigurnost pored tog muškarca, kada se on zaštitnički ponaša prema njoj. Dakle, isto žene se zaljubljuju ne samo slušajući muškarce, već i takođe kada muškarac sluša njih. Ukoliko muškarac ima dovoljno strpljenja da sluša tu ženu i da je savete konstantno, često se dešava da iz tog prijateljstva bude nešto više, jer ženama je pre svega potreba neko ko će pored kog će se osjećati sigurno i sa kim će moći da podele neke svoje situacije. Žene vole da dosta pričaju i kada je tu neko ko može da ih sasluša i da im da adekvatan savjet, taj neko je baš, eto, ima velike šanse da ta ženska osoba zaljubi u njega. A sa druge strane, eto kažem, kad pričamo o ženama, ženama je veoma bitno da rade na svom fizičkom izgledu. Muškarac će se pre svega zaljubiti u taj neki fizički izgled kod žene, odnosno to će mu biti prosto prioritetno. Takođe, da bi se neko zaljubio u vas, bitno je da imate, ja to uvijek napomenem, stav, integritet, da imate svoje ja i vi ste onda veoma zanimljivi. Ja imam jednu prijateljicu koja, ovo je devojka, mislim, obična devojka, ne znam, ništa nešto nije završila, da kažem, ni neki fakultet, ni nešto, ne radi neki bitan posao, ništa. Međutim, devojka ima svoj stav, ona ima držanje i to je toliko privlačno muškarcima da ona ima veliki broj udvarača upravo zato što ona ima takav stav i ona kaže ja vredim, ja sam neko ko drži, ko prosto zna koliko vredi, ko ceni sebe, ko drži do sebe. I to je veoma, veoma privlačno drugoj strani, tako da ona ima uvek udvarače ili u nekoj vezi ili ima udvarače i znači jednostavno neko ko zaista ima sreću u ljubavi. Tako da moja je preporuka da cenite sebe, da budete prosto neko ko ima dostojanstvo i ima lični integritet. Zatim, trebate biti nezavisni i imam utisak da što je neko uspešniji, da li pričamo o ženama ili da pričamo o muškarcima, da je to primamljiviji suprotnom polu kada ta osoba sama, da ste vi nešto uspeli, da se nešto pozitivno dešava kod vas, već ste vi nekako interesantni. To dešavalo se, znači, u mom okruženju, pošto imam dosta uspešnih prijateljica, da
bi bilo takvih situacija, znači kada neko od njih doživi neki mali uspeh i tada je u vezi ili se nalazi na granici ulaska u vezu, da se tu već primećuje neke pozitivne promene i da se to kreće na bolju i tom emotivnom smislu, zato što je to toj drugoj osobi već onako interesantno, zaintrigiralo je da razmišlja o tome kako pored sebe ima jednu uspešnu osobu i da treba da se bori za tu osobu. I ono što bih isto rekla kako da se neko zaljubi u vas, mislim da gledajući znači neko moje okruženje i neke situacije, to je to da nije baš tako lako doći do te osobe. Znači da trebate nekad i malo da se borite za tu osobu. Zašto mi možemo lako da dobijemo, to nam je ono, eto, prosto nije možda ni toliko zanimljivo. Ali kad ta osoba sa druge strane shvati da treba da se bori za vas, da niste bi baš tako lako pristupačni, zato pričam pod navodnicom da niste lako pristupačni. Naravno da vi komunicirate sa svojom okolinom, da komunicirate i sa tim vašim potencijalnim partnerom, ali da očigledno vidite da treba da se potrudi. Muškarci su po svojoj prirodi luci i oni žele takve situacije gde oni treba da se trude da dođu do tog svog plena pod navodnicama, jer kada muškarac vidi da ta devojka zaljubljena u njega, da je ona totalno zainteresovana da bude sa njim, ona njemu neće biti zanimljiva, ali kada shvati da on treba da se potrudi, da ovo mora da ima tu malo nekog napora da bi došlo do tog cilja, da to tako nije jednostavno, mislim da je to jedan, da kažem, od načina kako da se neka osoba zaljubi u vas, jer kada shvati da treba malo da se bori, da se trudi oko vas, vi postajete još zanimljiviji toj osobi i ona bude svesna da jednostavno i vi, da ste vi vredni nje i da je moguće sa vama nešto izgraditi i da želi vezu sa vama. Eto, tu su neki kratki savjeti, ne samo moji savjeti, već i savjeti stručnjaka koji pišu upravo o vezama, o ljubavi i koji dele savjete na ovu temu. Ukoliko vam se video svideo, možete napisati komentar ispod ovog videa. Naravno, ukoliko imate bilo kakve sugestije, možete i to napisati i možete mi pisati na moj mail. Možda želite da pričamo o nekoj drugoj temi, naravno, eto, ili imate neki problem, slobodno mi pišite. Ja vam želim sve najlepše i mi se vidimo uskoro u nekom mom novom videu. Ćao!